Zrovo pograde. Nemoj tako. A dobro. Nema kapi kiše, ovo je... Ajme stari. Koliko je sati? Sati kod tebe, ne znam. Evo ulazi u Solin, pljuščina. Ja mislim da tu ima i krupe i svega. Kaštela se ne vidi. Kakva kaštela ono? Znaš koji je šelf je ovo? Nemoj zeza. Ako je šelf moram onda slikat. Je li nad Splitom? Evo sad sam gledao, nije šelf nego je samo onaj zid oborin. A ništa to, nije to. Opa. A to je sad ništa. E, to je. Nemoj. Čekaj, slijedi. Dobro je. Ajme meni, ako meni nešto se ne zajebe na aparatu, ja to spojim. To će biti taj dan. Šta nam na koji zjavi? Ja sam četiri lok... Udrila nešto, bit će udrila munja čovića kao gasio. Ja je barešnji kad smo bili ovi... Ajme. Ovo je van kadra bit će. Uff! Vamo se diš. Opa, stari! Pa sučura se ovi vidi, opće. Znači, to je ić. A kako je ono, pariju? Evo je. Evo, aj, bižmo.